Meni je velika čast što igram u ovom filmu i prvi put sam u Pirotu. I drago mi je što ću snimati ovde na tim objektima već pomenutim koliko sutra. Ja igram ulogu Nede, kao što je Jug rekao, za onim iz Mečarke. Ona je novi lik, ona se ne pojavljuje u prvom delu filma. Vaska, koju je igrala Sloboda Mićanović, moja koleginica, se udala i Zona i Mane su dobili... I u filmu privatno. I Zona i Mane su dobili novu izmećarku, mladu Nedu, koja je tu stalno uz Zonu i na neki način njena najbolja drugarica. I navija za njih, kao što ja privatno navijam za ovaj film. Tako da se veoma radujem i meni je isto velika čast, zato što mislim da je ovo velika prilika i mislim da je u gradovima u kojima smo snimali vladala je dobra atmosfera, pa i ovde mislim da će vladati i eto, mnogo se radujem što sutra počinjemo snimanje ovde u Pirotu.